Evo imamo još jednu pristiglu turu robe. Naša braća koja su dovezla prehrambene artikle, brašno, vodu, makarone. Ono što je dobro jeste da je stiglo dosta pampasa za djecu. To je jako bitno, jako potrebno majkama u Bosni i Hercegovini. Nadamo se, inšala, da ćemo ovo moći večeras sve da stavimo u kombi koji ćemo pokušati da prevezemo, inšala, sutra do podne namaza. A čuli smo se već sa našom braćom u Maglaju Zenici da su oni spremni da preuzmu ovo, inšala, i da na teren odmah odnesu i podijeli. Još jedno neka Allah nagradi sve one koji su dovezli i donirali